Gde ste ljudi, pozdrav svima. Evo, davno se nismo čuli, ni videli, jel tako? Ja sam napravio neku malu pauzicu, imao sam nekih obaveza i tako dalje, ali se sada vraćam ponovo. I evo, razmišljao sam koji bi možda neki taj prvi klip posle duže pauze mogao biti i mogo bi biti o nekom pre-workoutu, odnosno o nekoj degustaciji pre-workouta, tačnije ovog N1. Zašto baš sada? Negdje sam razmišljao, prošao je januar, evo i februar, jel tako? Tako da, negde sada nam treba neki dodatni podsticaj možda za naše treninge. Ako ste bili redovni tokom januara i ako ste bili redovni tokom februara, sad u martu bi možda negde te naše treninge mogli podići na neki viši nivo, malo ih pogurati, aj tako da kažem. Dobra stvar je što postoje ovi pre-workouti da se kupe, oni vam mogu dodatno motivisati na treningu, dati vam dodatni fokus, pumpu i tako dalje i tako dalje. Ima tu raznih. Ja sam u principu uzeo ovaj neki shot, ovo je nešto novo za mene, nisam ga ranije probao, znači N1 imate da kupite u prahu, ali evo imate da kupite ovako i u limenci, što je neverovatna stvar. Tako da ću ja ovo sada da probam da vidim kakav je ukus, inače ja sam odabrao ovaj N1 zbog njegovog sadržaja pre svega. Vidimo da tu ima kofeina, L-arginina i alanina. Znači ima tu još raznih stvari, ali ove su mi tri vrlo značajne stvari koje možete pročitati na svakom pakovanju i naravno i ovde iza. Tu ima svašta nešto. Ali ove tri su mi jako značajne stvari koje ću ja posle vama objašnjavati šta znače i tako dalje posle mog treninga. A sada prvo da vidimo, onda ga otvorim. Da vidimo kakvog je ukusa ovu limenci, baš me živo zanima. Vidite sad ne mogu da otvorim. Opa! Već je malo sladak. Ajmo, živjeli. Pa, kao energetsko piće, iskreno. Nadam se da ima daleko veći efekat i da je daleko efikasnije od jednog energetskog pića. Ajde, vidjet ćemo, ali za sad ukus, rekao bih kao guarana neka, možda Red Bull više. Red Bull možda više, ili guarana. Uglavnom kao neko energetsko piće, ja ne znam koliko ovdje ima, nisam čitao, eto, koliko doza ovdje ima. Kaže ovako, jedna porcija. Znači jedna porcija 330 ml, 330 ml, to je to. Znači ja ću ovo da grunem sada, da zurem, idem na trening da vidim kako ćete me radi. Opet kažem, obratite na svojstva, obavezno. Naravno i koliko porcija ima, to sam sad zaboravio. Ako malo preterate, nije problem. Pre svega ono što meni je jako značajno, opet ponavljam, kofein, L-arginin i alanin. Ja ću vam posle objasniti zbog čega, ali ova tri svojstva sam ja ovde pročitao da postoje između ostalih i odlučio sam se da probam ovo, znači u limenci, vidite, nije lošeg ukusa. Vidimo se posle treninga. Evo ljudi, nakon što sam odradio trening, inače da sam radio ramena i malo ruke. Evo vidite kako sam ja radio malo današnji trening, znači bilo je tu malo i mašina, malo sam radio i šipkama, i dvoručnim i jednoručnim i tako dalje. Ja ramena volim da odvojim, posebno da ih radim. Evo kakvi su moji utisci, znači o ovom pre-workoutu N1, znači konkretno u ovoj limenci. Već sam vam rekao da ću vam objasniti, tu ima ovaj kofein, beta-alanin i L-arginin, što su za mene vrlo bitni sastojci. Ja sam posle pogledao koliko oni miligrama imaju, po meni nešto manje od mojih očekivanja, ali dobro. Znači, samo na brzinu da objasnimo šta znači svaki od ovih i zašto su meni važni. Pod broj 1 kofein, znači daje vam fokus, koncentraciju, budete fokusirani na ono što radite, dodatno vas stimuliše i motiviše. Znači, kofein je jako važan, međutim u ovoj ovde limenci ga ima svega 180 mg. Moje mišljenje i ono što ja smatram jeste ljudi koji piju kafu, ovo je prosto nedovoljno, neki minimuma je 200 mg, znači za ljude koji piju kafu. Ok, mene iskreno radi 300 mg, znači 300 mg kofeina me baš onako radi i to mi je sasvim ok, znači ja sam te kasnije vidio da u ovih
330 ml ima samo 180 mg kofeina, što je nedovoljno. Možda za neke ljude koji ne piju kafu bi ovo bilo sasvim dovoljno, za mene i ne toliko. Znači, ajmo dalje. Znači, ovdje vidimo da ima beta-alanina. Beta-alanin vam je inače, kao i ovaj L-arginin, vam je inače aminokiselina, s tim što beta-alanin vam daje na izdržljivosti. Znači, ko radi trening gdje je potrebna dodatna izdržljivost, dodatna snaga, beta-alanin može pomoći u ovome. L-arginin vam daje neku pumpicu, ne učestvuje u sintezi proteina, ali vam daje neku pumpicu, pa se vi onako bolje osjećate, znači širi krvne sudove, bolje se osjećate tokom treninga, više kiselnika, a snižava vam pritisak. Tako da su ove 3 stvari vrlo važne da imate u pre-workoutu. Znači nešto što će da vam širi krvne sudove, nešto što će da vam da dodatnu snagu i nešto što će da vas fokusira i motiviše na samom treningu. Evo moje mišljenje, sad kad smo objasnili ove 3 stvari, tu znači ima još neke pobrojane stvari koje su također važne. Inače, energetska vrednost ove limenke jeste svega 26 kalorija, što je sasvim ok i ukoliko želite da smršate, odnosno ukoliko radite na redukciji mase, ovo mi je sasvim ok, neće vam remetiti taj kalorijski unos. Ali generalno moj utisak da ova limenkica, ne govorim sad o N1 konkretno, nego da ova limenkica i neće vam nešto, hajde da kažemo, neće vas nešto maksimalno podići na tom treningu. Smatram da ima daleko boljih stvari od ove ovdje limenke koje vi možete konzumirati kako bi izvukli svoj maksimum na samom treningu. Inače, pre-workouti sa svim ovim sastojcima se piju duže vreme kako bi se i organizam napunio. Pa se onda pravi jedna pauza, znači jedno mjesec, 2 koristite ovo pa napravite pauzu. Ja sam inače samo ovo probao, onako čisto da vidim da li će možda, ajde da kažemo, radi malo jači na treningu. Radi nešto, ali ne onoliko koliko sam ja očekivao. Tako da smatram, pošto je N1 inače dobar pre-workout i svi ga hvale, tako da ću ja da uzem to u prahu, pa da probam u prahu kako je, ali ću se pre toga uveriti naravno koliki je odnos ovih kofeina, beta-alanina i ostalih stvari. Eto, toliko o tome. Znači, slobodno uzimajte ovaj pre-workout, pogotovo onaj ko je početnik, znači i što se tiče teretane i uopšte treniranja. Slobodno uzmite, za početak će vam biti ok, znači ovu limenkicu, što da ne, možete pred svaki trening, ali opet vam kažem, ovo vam ipak služi, znači pre-workout kad nešto treba da vas podigne i nešto dodatno motiviše, kad hoćete baš onako neki jači trening da odradite. Znači, ja sam odradio ovu degustaciju, ok je, solidno je, ipak očekivanja su bila malo veća. To je to, vidimo se u sljedećem klipu, ćao, pozdrav!